draga, do widzenia, do widzenia. I poruczy mami, mami. Ja ću se pojaviti, samo u reklami. Ja ću se pojaviti, samo u reklami. Gledaš u mene, dobro, a ne u kameru kao kad gledaš. Ali ja sam 20 godina sticao refleks za pravu kameru odmah, da. Jer pa sam ja vodio. Pa kako ćemo? To govorit ću, učit ću ovo drugo. Šta znači da si na televiziji Beograd od kada? Od 1983. godine u stalnom radnom odnosu, a godinu dana pre toga na eksperimentalnom projektu Teletext, koji je 6 mjeseci bio na francuskoj mašini, 6 na engleskoj, i onda je 10 godina stajao u papirima dok se nije jedno od rukovodstava odlučilo koji će mašinu, i onda je to krenulo, sad to uveliko radi. Čekaj, to znači da ti nisi ostao tamo kad je to krenulo, nego si samo bio u pripremnom? Bio sam u pripremnom, projekat se završio, iscurele pare koje su bile namijenjene, i onda sam ja se javio na konkurs i bio primljen između 280 nešto kandidata. Gde? U informativni, ali zapravo sam molio da pređem u beogradski, jer me informativu u tom smislu zvaničnog dnevnika i ostalih emisija nije previše zanimao, više ovaj gradski nivo neki, lokalni program. Pa si bio tamo? Tamo sam bio do 2000-te, onda se usled raznih reorganizacija sam se našao ipak u informativno, ja ne mogu čovjek da pobegne nikako. Dobro, i sada šta radiš? Sada sam jedan od urednika trećeg dnevnika, ponekad i prvog, onog u 12 i onog u ponoć, i to mi je posao u televiziji. Dobro, ti si redak gost. Novinari su uopšte iz informativnog programa Retki gosti u Trezoru. Ali si ti bio autor jednog, odnosno dva Trezora. Ti si nama... Ko-autor sa Bojanom. Ko-autor, dobro, svejedno. Ti si... Tada si uzdrmao malo javnost. Ja mislim da je Trezor počeo da se gleda više od tog Golog otoka. To je bilo, ja sam ovo donela da se podsjetim, to je bio juli 2004. Znači, pre 2 godine. To nije tako za Trezor, to nije tako davno. Mislim da smo onda malo uzdrmali javnost, ali nismo nastavili dalje. Odnosno, mi smo dosta uzdrmali javnost. Ja zapravo nisam ni očekivao da će to biti takav odjek naići ta emisija. I to je se pretvorilo zapravo i u cikluse i gostovanja. Ta tema meni, iskreno rečeno, sticajem okolnosti, nije bila posebno bliska. Jesmo li uopšte spomenuli da je u pitanju Goli otok? Nismo, da. Nismo. O Golom otoku, o savremenicima tih dešavanja, o razgovoru svedocima, koji smo zajedno, tako je. Da, svedocima koji smo zajedno vodili sa članovima udruženja Golootočana, i Boga mi to je stigle su, pa ti bolje znaš, stigle su i reakcije i pisma i zahtjevi da se dopune viđenja raznih učesnika tih emisija. Mislim, sve zajedno, očigledno da društvo ima potrebu da se vraća nekim temama. Da, ali nismo prešli granicu okvira Trezora, to ti kažem. Nismo. Nije neko nastavio sada iz ovog savremenog
je li tako? Da, da, u nekom... Novinarskom i dokumentarnom. U prime time-u da, da bude neka tribina. Nego smo bili noću i za ponoći. Dobro. Kojim si dobrom sada ovde? Pa, mi smo se zajedno setili jedne lepe emisije koja je bila emitovana 2002. godine o izvanrednoj ličnosti, velikanu stripa domaćeg, Đorđu Lobačevu, koga se malo ko, ja mislim, i sećao u vreme i dok je bio tu, mislim što se medija tiče, ne njegovih saradnika koji su ga vrlo poštovali, a i posle nekako sticajem okolnosti sve to palo u zaborav. Dobro, ja mislim da stripomani i ovi ljubitelji stripa sigurno ga znaju i poznaju. E sad, cela priča, ja, otkud ja, to je priča u ovoj emisiji, otkud ja iz informative u stripu i sa Čika Đorđem Lobačevim, koje je želeo da ga zovemo Čika Đorđe, krajnje zanimljiva priča. Ajde. Znači, ja sam kao novinar informativnog programa od glavnog urednika dobio zaduženje da odem da snimim jednu promociju nekog novog turističkog programa, finansirala je Montavija, vazduhoplovna jedno tada u stvari agencija za letove i mi smo od njih dobili plaćene letove za tadašnje uslove još siromašne televizije, mada ni sad nismo pretjerano bogati. To je bilo okasion, znači da se ekipa ode do Sankt Peterburga, snimi malo kako će naš turizam i ruski da sarađuje, gde su te veze, banjski turizam kod nas, ne znam kod njih kakav, i onda smo mi tamo sa dva dana pripreme i šta se desilo? Radeći to sve i događaje neke turističke programe i najave, mene je Borko Gvozdenović, ugledni novinar politike, upoznao na brodu sa Čika Đorđem Lobačevim. Rekao je, ovo ti je zanimljiva ličnost, vidi, dogovori se, napriš. On je bio sasvim slučajno tu? On je tu pozvan, nije bio slučajno, on je pozvan da prisustuje svemu tome. Kao isto, kao jedna draga ličnost i politikina i, ne znam, tih ljudi koji su sve to organizovali. I ja sam s njim upoznao na brodu. Dogovorili se za popodne da snimimo malo šta imamo o prvom crtaču domaćih stripova. Šta si znao o njemu pre? Ništa. Ništa potpuno. Na tom brodu smo to radili. I sad ću da kažem, cela ta naša akcija kojom smo primarno bili angažovani je završio sa dva, tri neka prilogčića u jutarnjem programu i posle u popodnevnom, beogradskom, i to ja ne znam da se iko toga seća od nekih turističkih aranžmana. A priča Čika Đorđu je zapravo prerasla u jednu emisiju koja je sticajem okolnosti opet rađena tokom, sad ću vam kažem, znači ovo je bila 97. do 2005. godina su slagane kockice. I to je zanimljivost, mislim, zato sam pretpostavljam i ovde. Mi smo snimili najveći deo u Sankt Peterburgu, ta pričica za to popodne, i koliko iscurela kaseta, toliko smo imali materijala. To je jedna od tih tu. To je jedna od tih kaseta, a onda smo prilikom svakog dolaska Čika Đorđa u Beograd, bilo zbog sajma knjiga, bilo zbog njegovih nekih privatnih stvari, uvek štrpkali po malo pričice, ili gde je stanovao, ili šta je radio, gde je voleo da ide u Beogradu, po Beogradu. A kakva je namera bila tada? To štrpkanje, šta si mislio sa tim? Sad, iskreno da vam kažem, ja nisam imao uopšte definitivnu ideju. Ja sam hteo da napravim priču o njemu, ali zapravo nisam, pošto nisam ni krenuo sa pripremljenom idejom i razređenom, ja sam tek kad sam dobio osnovu priču shvatio da je to jako lepa priča o njegovom životu, ali da ne može u sobi jednoj da se završi njegovo i u Sankt Peterburgu, nego mora da se začini, da se doda što šta. I onda sam, opet baveći se dnevno neurotičnim informativnim programom, nisam stizao da se posvetim i da kažem, evo, ovo ću sad da doradim, pa ću ja onda da napravim jednu lepu priču, pa ću da dosnimim, pa ću da napravim neke sinopsise. Bože, sad čuje, to ne postoji u informativnom, nego dajte, desilo se, brzo je ekipa. Da, da. I da vam kažem iskreno, ja ne znam da li bih ikad išta završio da nisam osetio u trenutku kad sam čuo da je Čika Đorđe umro, 2002. godine, jedan dug prema onom poštovanju koje sam stekao prema njemu, da jednu priču zaokružim i da to sve što sam o njemu saznao, nekako i predstavim javnosti. Tako da, da smo 2002. ja sam Bojani Lekić, tadašnjoj urednici, rekao, Bojani, imam sjajan materijal koji sam skupljao nekoliko godina, isto ovim rečima, da ne ponavljam, slučajno,
I ona je na poverenje okrenula dva telefona, rekla Dejan ima dobro materijal, dajte mu termin. I mi smo za dva dana zapravo spremili emisiju, upakovali i emitovali u terminu. A to je bio dobar termin, nećete verovati. Termin je bio... Verovat ću, sve je bolje od trezora. Mislim da je 9 ili 10 uveče, to je prime time bio. Kolege su bile vrlo zadovoljne, čak su komentari bili, nismo znali da i to umeš da radiš, to je nešto sasvim drugo. Međutim, to je kao i mnogi druge stvari tako otišlo u arhivu, pa je u trezoru dokopala se Bojana Andrić. Bojana su ti sudbina. A kaži mi, molim te, a šta je Čika Đorđe mislio? Zašto ti to radiš? Je li on ima, je li on očekivao neku emisiju? Šta? Ne, mi smo se upoznali. Čisto srca ti to sve. Borko Gozdenović je rekao, vidi Dejana. Ne, i kasnije, pa dobro, i kasnije si ga ti... Da, vidite, to je malo, ajte da budem malo i mističan. To nas je nekako, su nam se putevi spojili da bi od toga ostala neka priča za neka kasnija pokoljenja. Ja čak mislim da sam ja... obio neki zadatak da tu vrednu jednu biografiju sačuvam. Mimo onih koji ima u knjizi, koju je napisao Čika Đorđe Lobačeva, knjiga se zove Kad se Volga ulivala u Savu, upravo metaforično o vezi Rusije, Srbije, njegovom životu. Znači da na jedan drugi način vizualni ostane zabeleženo, jer on zaslužuje svakako pažnju. I po tome što je uradio za strip naš, a i po životu koji je imao, vrlo specifično, da ne otkrivamo, jer će gledalci nećemo da otkrivamo u tih 30 minuta šta smo spremili. Kaže mi, i to nije reprizirano, ovo će biti u stvari prva repriza. Ovo će biti repriza, da. Ja sam tražio neki povod, jer mi ne zbog toga, ne iz nekih ličnih pobuda, nego baš da bi nove generacije, sem stripomana koji su i školu jednu stripa nazvali po Čika Đorđu, škola stripa se zove Đorđe Lobačevi, to ima u emisiji, ne samo za tu usku populaciju, nego i za širu publiku da shvate kakve smo mi drgulje imali, ali nismo našli ni povod, znate, uvek morate da imate neku kopču ili... Hoćemo li još nešto da radimo zajedno? Ovo je ovako čisto gostovanje. Ti si doneo svoju staru emisiju, ne baš tako staru, ali imaš privilegije. Za trezor je mlada. Da, ali je Čika Đorđe stari. Stari Čika Đorđe. I vreme je staro, i o kome se priča je staro. To je vreme u kojem je on živeo ovde u Jugoslaviji, u Srbiji, u Beogradu. Da, i bivšoj Jugoslaviji. I bivšoj Jugoslaviji. Znate kako, on je, saznaće to gledalci, ali u jednoj rečenici, on je kao sin ruskog diplomate, ovde naučio, znači, rođen u Skadru na Bojani, pa bio je malo u Rusiji, malo ovde, u Francuskoj, sin diplomat je francuski, ruski i srpski je perfektno govorio, kao tri maternja jezika. I on je zapravo čovek koji, pa ja sad ne znam šta da pričam, da ne otkrijem, da ne otkrijem ove neke delove. Onda ništa. Znači, jedna, samo da kažem, zanimljiva ličnost koja je tri puta život počinje od početka. I tu mu je strip zapravo bio glavni oslonac da se snađe podjednako dobro i u Srbiji, odnosno bivšoj Jugoslaviji, i kad je Inform biro ga proterao, odnosno sve što se dešavalo iz Srbije u Rumuniju, pa ponovo život, pa iz Rumunije u Sankt Peterburg nazad, ponovo život. Ponovo iz početka. Tri života u jednom. Mislim, jako zanimljivo. Dobro. Šta imaš ti neku želju sada da radiš kad bi imao vremena i ako budeš imao vremena? Ja bih volao da radim još nešto sem informative, ali ne znam kako to da uskladim sa mnogim drugim obavezama. A ako bi ti ja dala jednu ideju, možda bi uskladio? Moram sad odmah. Ovde u Beogradu, ne, ja ću tebi da kažem, ali ne znam sada. Možda ćemo ovo ovde, nećemo pustiti, to ćemo proceniti. Ovde u Beogradu je vlada revolucija. To znači Vlada Mijanović, 68. godina. Koliko si ti imao godina kada je bilo u Beogradu, 68? Znači, ja sam imao 14 godina. Dobro, nisi je osetio. Ali nije to loše. Bolje je da svedoci i učesnici ne govore. I tu je u Beogradu. Vredelo bi s njim razgovarati. On je prva ličnost. Nije jedina, ali je prva svakako u Beogradskoj 68. i Lipanjskim gibanjima. Koliko mi treba pripreme za to? Dva dana.
Može onda, dogovoreno. Dobro. Kad moramo da emitujemo? 2008. Sve u redu, ima tu do 2008. Samo da počneš. Da, odlično, odlično. Ali može. Moramo se dogovoriti. Pa u svetu će se obeležiti 68. kao 84. kao 48. Sve su to godine koje se obeležavaju. Mislim na 848. u revolucijama. Dobro, Dejan. Može. Šta su kasete, molim te? I da, kasete nismo rekli. Znači, ja sam ovako, s obzirom, gledalci pretpostavljaju, ali ne znaju koliko je opasno u televiziji spustiti kasetu na sto. I kad se okrenete, nema kasete, ne zato što ima kleptomana, nego zato što su kasete uvijek bile deficitarna roba i nekom treba od kolega, pa vam vrate posle ili vam ne vrate, ali u svakom slučaju vam izbrišu dragoceno ono što imate. I ja sam ove sve fazne snimke koje sam imao tokom 5 godina, zapravo sam čuvao u boksu jednom zaključenom, kao što vi sad po trezoru vašem imate materijale, ja sam to čuvao da niko ne vidi, sad će me možda kazniti neko od ovih producenata, ali neće, nadam se. I tu ima ovako, piše Đorđe Sajam, pa stripovi, pa Pola Lobačev, ne znam ni sam šta se tu napisao, vjerojatno pola kasete sa izjavom, 97. 3.10. Kaže Sankt Peterburg, prva to, kaseta Đorđe. To je Đorđe. U stvari, da, to je, to je početak. To je početak. I ovdje imam, ne znam, izgleda ovo ne pripada ovom opusu, ali moguće da ima nešto što nije obeleženo. Dobro. Tako da sam to u kesi držao sve, kao ako mi jednog dana zatreba, odnosno trebalo mi je dok se skuplja materijal. Hoćeš li da čuvamo to mi? Ja mogu da vam predam, jer ja mislim da ćete vi to bolje sa obzirom kako... Ne znači da ćemo bolje, samo ćemo sačuvati. Može. Znači kad sam pokušavao iz raznih uglova i u raznim trenucima da razmišljam otko zapravo Čika Đorđe kako se pojavio, onda sam nekako imao i povremeno asocijaciju i na Kastanedu i na njegove priču o učiteljima raznim. Znači Čika Đorđe Lobačev je učitelj. On to što priča, a nikad nije predavao i on nikad ne popuje, ali to što on priča o sebi i o tome šta je sve preživio, to samo glup čovjek ne može da primi kao lekciju. To je zapravo lekcija koja iz života koju kad tad možete da nekako uzmete i iskoristite kao uporište za neke svoje situacije. Čak sam bio jednom u situaciji, kažem, pa nije ovo ništa, Dejane, što ti se dešava u odnosu na to šta je Čika Đorđe prošao u životu 3 puta s koferčetom iz jedne zemlje u drugu, pa u treću zemlju. Znači, ne da me je oplemenio svojim životom, nego ja verujem da je sve koji su videli ili će videti ovu emisiju naterati na razmišljanje kako život može da se poigra sa svakim od nas. Ili imamo nekoga u politici danas ne mislim u radnom odnosu sada, ali imamo li nekog iz tog vremena da možda ovaj razgovor produžimo? Pa znate kako, pošto je Čika Đorđe umro u 93. godine. Dobro. Pa dobro, nekog mlađeg. Nekog mlađeg i ima poštovalaca njegovog rada. I to su stripomani. Dobro. Da, to je, ja mislim, Zafirino Grasi, kolega, glavni urednik Politikinog zabavnika. Borko Gozdenović, ugledni novinar Politika, kojem je zapravo je uputio. Tako je. Ja mislim da su ti svi ljudi da znaju više od mene o Čika Đorđu, da je moguće ako se i gledaoci odazovu na ovu emisiju kao što su se na emisiju o Golom otoku, da možemo da još što saznamo o Čika Đorđu. Tako da nije priča završena čak ako bude naišla na dobar odjek ova emisija. Dobro, lepo. Njih ćemo obavestiti da ovo ide u Trezoru. Ne znam da li oni gledaju redovno Trezor, ali onda ćemo još jedan razgovor sa njima, to bi bilo lepo. Mislim da bih i ja mogao da saznam dosta toga. Dobro. Ajdemo sad na posao. Možemo.
crtežom se bavim otkad pamtim za sebe. Ali, posto sam profesionalni crtač, 34. godine. Da, 34. U to vreme ja sam radio u francuskom preduzeću Batignol. To je bilo građevinsko preduzeće koje je gradilo nasip preko puta Beograda, oko Pančevačkog rita, i dan danas taj nasip postoji, a i gradio je i Pančevački most. I tu ste radili... Moram da vam kažem da govorim francuski otprilike isto tako kao i srpski i ruski. To od malena opet. Zato što sam sin diplomate, a u to vreme diplomati su morali da znaju francuski jezik, kao što danas moraju da znaju engleski. Eto tako. A 34. godine otkrila se neka gadna afera u Batignolu. Vlada Jeftića je pala, a mi svi sitna boranija smo ostali na ulici. A to je bilo vreme svetske ekonomske krize. Šta da radi čovjek? Bez veze, debele, pronaći neki posao, a sin mi je već bio rođen. Da mogu da prehranim ženu i sina. I onda sam se sjetio crtanja. I počeo sam da crtam reklame. Napišem recimo za nekog obučara, šta ti ja znam, Bilić ili tamo Stefanović, Petrović, primi taj moj crtež, u redu stvar. Ne primi, ja brišim Petrović, pišem Pavlović i nudim sutav drugom i tako dalje. I tu sam imao sreću što sam upoznao Kušakovića, koji imaju malu fabriku farmaceutsku, i tamo je pustio novu zubnu pastu Kušakovićev Kalodont. I ja sam za njega napravio reklamu u vidu stripa, opet mala pričica od 4 slike. Oni su u politici izlazili. Na strani reklame, razume se. Priča nije bila za Nobelovu nagradu, svakako. Mladić je zaljubio je devojku, ali on ima loše zube, kupi Kušaković Kalodont i evo ih zajedno, ljubav cvata. To je bilo 34. Onda ste se odlučili da upišete dopisnu školu? Jeste, jeste, zato što sam primetio da ipak, da bi čovek, ako čovek mora profesionalno da crta, da mora da poznaje i zakone tog zanata. Pošto u stvari crtanje je zanat. Upisao sam dopisnu školu koja je trajala 2 godine, ali ja sam je završio za 11 mjeseci sa srednjom ocenom 4. Petica je bila najveća. Odlično. I počeli ste već da... Ne, i stalno sam radio. Stalno sam radio. Da li vam pomogla ta diploma nešto? Molim? Da li vam je ta diploma pomogla nešto? Ne. Sam papirko? Ne. Da lakše dobijete ne, posao? Ne, ne, ne. Diploma što se tiče mog rada mi apsolutno ništa nije pomogla. Niko me nikad nije pitao za tu diplomu i tako dalje. Niko me nikad nije pitao da li sam učio ili nisam učio. To je meni pomoglo mnogo. Da. Zato što sam se naučio zanat crtanja. Šta je perspektiva, šta je dijagonala, šta je crno-belo, šta je senčenje, šta je linija i tako dalje, i tako dalje. I to mi, razume se, jako pomoglo. Rođen sam u Skadru na Bojani, kršten na Cetinju. Kum mi je nadvojvoda Zvečki i Grahovski Dimitrije Petrović Njegoš. 1912. godine moj otac je premešten u Kosovsku Mitrovicu i tu smo bili u nekoliko gradova oslobođenih Sare Srbije. Onda je došla Grčka pa i Krit, si Krita za vreme rata. Prešli smo u Solun i tu nas je zateko kraj rata. U Beogradu od 22. godine stalno, do 49. Vidite, cela je stvar u tome da ja nisam bio jugoslovenski državljanin. Kako je to ispalo? Moj otac bio diplomata, jel te? Prema tome, sve dok nije umro, niko nije mislio o tome. Mi smo bili rusko državljanstvo carske Rusije. Da. I to je se samo od sebe razumalo ovako. Posle,
Niko od mene nikad nije tražio da budem jugoslovenski državljanin. A pošto nisam bio državni činovnik, Niste morali da ispunjavati uslove. Ne samo to, nego niko se nije setio da mi kaže da slušaj, treba da, da budeš državljanin. I eto, tako je to ispalo. Iako sam učestvovao na Sremskom frontu, bio sam u 42. godine povezan sa Nobom i tako dalje, tako dalje. 49. se postavilo kao problem što ste 46. godine, 46. godine bio je ovaj ukaz da čovjek ne može da bude bez državljanstva. To je bilo 46. 46. A 49. je drugčije bilo. 47. već je bilo drugčije, 48. potpuno, a 49. I zato ste otišli... I ja, nisam ja otišao, nego su mene otišli. Oterali su se. Jeste, prvo su me uhapsili. I to kad su došli po mene, rekli su, mislimo, naručnici nisu potrebni. Ja sam rekao, nisu. Menjali ste posle zemlju u kojoj ste bili u Rumuniji prvo? Ne, to su mi, jednostavno su me šupirali u Rumuniju zajedno sa porodicom. Posle toga gde ste bili? 5 godina ste bili u Rumuniji? Jeste, dok nije Stalin umro. I posle toga onda smo mogli da dođemo u Sovjetski savez. Došli smo u Sovjetski savez i onda su mi rekli, slušajte, u Moskvu nećete moći da dobijete stan, pošto je ovde prenaseljeno. Da li biste išli u... Ja sam rekao, slušajte, meni je potpuno sve jedno kuda. Apsolutno. Samo tamo gde bih mogao da radim. Oni su mi pitali, da li biste hteli u Leningrad? Mislim, kako da ne? Stripom koji se sada zove strip počeo sam 34. godine. Ali još pre toga, u gimnaziji, ja sam bio student, moja buduća žena je bila još gimnazijalka u Kikindi, ja sam je pisao pisma u stvari u stripu. Pričao sam šta se događa ovde i tako dalje. A kad se pojavio Alex Raymond, tajni agent X9, kao prvi pravi strip u politici, jeli? Ja sam pomislio odmah da je to neki domen gde bih mogao nešto da postignem. I tako sam počeo da radim stripove. Prvi mi je strip bio na scenariju mog prijatelja i kuma, Vadima Kurganskog, koji je umro, ovaj Krvavo nasledstvo. Ali uskoro sam video da mi u stvari kopiramo Amerikance. I to, razume se, lošije kopiramo, zato što svaka kopija je uvek lošija od originala. I došla mi je ideja da počnem da tražim nešto svoje, ovdašnje, ovog podneblja. I setio sam se Janka Veselinovića, o Hajduka Stanka, koji je stvoren za strip. Tako sam ga nacrtao i preko njega sam postao saradnik politike. Moj strip, taj agen Krvavo nasledstvo, to je bio drugi strip jugoslovenski i u stvari prvi roman u stripu. Tako da strip je odmah ovde, iako moram da priznam, da kažem da niko u ono vreme od ljudi koji su za sebe smatrali, nikad ne bi priznao da voli strip. Iako recimo ko se boji Vuka još tri za groš, jer znate čije su to reči? Sigurno ne znate. To su reči Vladislava Ribnikara, direktora politike, poznavaoca umetnosti i tako dalje, jedan inteligentan čovjek u najboljem smislu te reči. On je napisao te reči. Živojin Vukadinović, urednik politike, napisao je, ja sam pravio taj strip posle prema njegovim stihovima, Pepeljuga. I tako dalje, tako dalje. I svi koji su otvarali novine, prvo su otvarali strip. Kad se sećam tih vremena,
Ja se ponekad sam čudim kako smo sve stizali to da uradimo. Pošto smo išli svaku, recimo, svaku prepodne, pre nego što odeš na ručak, žene su nam dolazile kod Riunione, to je kod konja tamo, jeste, na moču, pivo i moča. Koje to godine? To je sve do 39. godine, odnosno 39, 40, do rata, sve do rata, jeste. Imali smo vremena za to. Išli smo u bioskope, išli smo na dancing, išli smo u pozorište. A sem toga radili smo stvarno fantastično mnogo. Evo, ja sam radio u isto vremeno, 4 stripa. Podsjetite nas koje? Plavu ptić, ovaj, za politike zabavnik, Baščelik. Baščelik. Ovaj, za Miku Miša. Da li je to bila plava pustolovka ili neki drugi, sad se ne mogu tačno da se setim. Za Mikijevo carstvo, gospodar smrti i za Tarzan, šta je to bilo? Zaboravio sam. Dovoljno je ovo što ste se setili. To su bili samo stripovi. Sem toga, ja sam radio u Ježu i svake nedelje izlazile bar jedna moja karikatura, a ponekad i po tri komada. Zašto ste prestali, da malo skrenemo s teme, da se bavite karikaturom? Prvo, u Beogradu morao sam da se prestanem da radim karikaturu 39. godine, zato što je u politiku došla naredba iz Ministarstva unutrašnjih poslova da ja treba da biram, ili ću raditi i dalje u Ježu karikature, ali onda treba da mi šupiraju iz politike. Ja sam izabrao politiku. Drugi put, to je bilo... Posle rata. Posle rata. Ne posle rata, to je bilo... Posle završetka rezolucije informbiroa i svega toga što je bilo u vezi s tim, kad sam shvatio da je sve ono, osim tragičnog, nije donelo apsolutno ništa nikome. Ja mislim da puno zala... Čak ni vaši pokušaji da karikaturno skrenete pažnju na neke pojave. I to nije trebalo da bude. To su te crne strane moje biografije koje bi ja rado izbacio, ali ruski se kaže, iz pesme se ne može izbaciti reči. Vidite, gitara to mi je posljednji instrument, ja sam sa 4 godine počeo, moj otac je završio konzervatorijum po klasi čela, ovdje u Sankt Peterburgu, po klasi čela i flaute. Svirao je gitaru, vrlo lepo pevao i govorio 13 jezika. I bio diplomata. I bio diplomata. A vi ste... Ja sam počeo da učim violinu sa 4 godina, posle smrti roditelja, to je sve propalo. U gimnaziji sam svirao u orkestru mandolinu, pošto je to isti s tim što i violina. Dakle, moram da vam priznam da ova gitara opet ima svoju istoriju. Evo sad pogledajte unutra šta piše. Evo sad ćemo da pogledamo. Unutra piše Eichler, Beograd, Frankopanova 35. Neverovatno dugo trajne sa čistoćom fona i finoće materijala. Još da nam odate tajnu koje godine. Zemun piše, ali nema godine. Nema godine. Ali ova gitara to je moja prva zarada od crtanja. Naime, u Sinđelićevoj ulici bio je jedan, ja sam još bio gimnazijalac onda, bio je jedan šuster koji je istakao oglas da opravlja i gumenu obuću. Ja sam mu nacrtao nov oglas,
u kome sam nacrtao i cipelu i kaljaču i napisao sam mu to sve. I on mi naručio još 5 istih takvih oglasa. A u njegovoj radnji je bila ova gitara potpuno polupana i bez žica i tako dalje. I kad je trebalo da mi plati, ja ga pitam, slušajte gospodine, da li biste mi umjesto para dali ovu gitaru? Kako nosi? 1930. To je bilo 1927. godine. Vidite, ja se sad tek sjetim da je ona gitara kod mene 70 godina. Dakle, možete da se mislite koliko je ona stara, kad je tada već bila prestara. I ja je odneo tamo onda ku Frankopanovo ulicu i on mi je ponovo napravio. Sada, 49. godine, u Beogradu mi je sve propalo. Mene su supirali iz Beograda u onome u čome sam bio, a ženi i sinu, koji imao tada 12 godina, tako nešto, dali su samo jedno malo kuferče. Sve je ostalo tamo. I ova gitara, razume se. Ali, kad su došli po te stvari, posle neki tamo, moj komšija, Sava Čubrilović, je zdipio jedan od sanduka koji su već bili spremni za putovanje, zato što sam mislio da ćemo putovati. I u njemu se našla ova gitara. Dakle, ovo je bio moj prvi privatni stan u Beogradu. 1927. godine bio sam u internatu ovdje u Novopazarskoj ulici, danas 14. decembra, i isterali su me zbog karikatura. I počeo sam da radim, razume se, trebao sam negdje da živim, i u ovom dvorištu koji je bio duplo veći nego sada, tu sam stanovao. Moj stan je bio taj iza ovo što se vidi tu sa rešetkama. Stan, to je bila soba koja je izlazila u dvorište. U dvorištu je bio s oproštenjem toaleta i voda. I ništa više. Eto, tu sam stanovao, Boga mi, 2 godine. Tako. Prve one crteže koje ste vi davno nekad radili. Jeste. Ja sam zbunio malo pre, nisam ga prepoznao, izvinjavam se. Ba, i ni čudno, slušaj, to je bilo... Kako bi vas prepoznao, ja sam mlad za vas. Ali ste još uvek prvali. Hvala vam, Vera. Čestita, gospodine. Hvala. Čestita. Hvala. Dođite nam uvek iz crvi. Hvala. Samo je dobro. Dakle, ovdje gdje sada stojimo, bilo je ogromno prazno mesto koje nama služilo kao fudbalsko igralište. I bilo je stvarno veličine igrališta fudbalskog. Trajalo je od Nova Pazarske, koja je danas 14. decembar, do Prištinske, koja danas ne postoji. Ovdje, na ovom mestu, bio je internat prve rusko-srpske gimnazije. Gimnazija se nalazila na Kalemegdanu, gdje je danas Pedagoški muzej. Tamo je bila prva realka ujutru, a posle podne rusko-srpska gimnazija. Oktobar je mjesec, sajam knjiga, povod? Da.
Povod je taj što je moja knjiga koju sam počeo da pišem dok ste vi još bili tamo kod mene u Peterburgu, završena je i izdata je, moram da priznam, vrlo lepo u Prosveti. Ovu knjigu sam pisao pa manje od godinu dana. Kako ste došli na ideju da napišete autobiografiju? Srećko Jovanović mi je poslao jedno 30 pitanja na koje je molio da odgovorim opširnije, kao što sam pomislio za neku buduću monografiju možda ili tako nešto. Ja sam počeo da pišem i odjednom sam osjetio da ne odgovaram na pitanje, zato što i pitanja su bila hronološki, nego u stvari pričam svoj život. Da, ilustrovao sam i knjige i to za Gecu Kona Plavu pticu, koja je posle izdavana ovde u Prosveti. Ilustrovao sam i Zlatnu knjigu, ilustrovao sam sve knjige koje je izdavala Srpska zemljoradnička zadruga i tako dalje, tako dalje. Mislim da imam sigurno preko 200-300 knjiga koje sam ilustrovao, računajući i Rusiju, gde sam uglavnom ilustrovao srpske pisce. Recimo, Nušićevu autobiografiju ilustrovao sam dva puta. Nikoletinu Buršača sam ilustrovao dva puta. Potpuno nove ilustracije, razume se. Dva puta sam ilustrovao sabrana dela Radoja Domanovića i tako dalje, i tako dalje. Beogradska škola stripa postoji evo već šestu godinu i počeli smo da radimo ono vreme kad nije baš bilo ničega, nije bilo ni stripa, ali eto, škola je krenula da radi. 96. godine došao sam na ideju možda, pošto je Đorđe Lobačev dolazio u Beograd i ja sam nekako uspeo da ga dovedem u ovu školu stripa. I on je video i bio je presećan što je video što mladi nastavljaju tamo gde je on, ono što je on započeo davno pre 60-ak godina. I pala je ideja da ja nekako, da toj ovoj školi dam njegovo ime, ne znajući da će Čika Đorđe Lobačev, Maksima koga je dobio za životno delo na salonu stripa u Zaječaru, pokloniti moje školo, to je zaveštati moje školi i sasvim je bilo normalno da onda ova škola dobije njegovo ime. Čika Đorđe je svakako prisutan u radu ove škole, ne samo ove škole, nego uopšte našeg domaćeg stripa, jer on je, kao što sam rekao, jedna osnova. On je dao osnovu tom domaćem stripu na neki način. Možda zato što je u to vreme radio nekakve stripove, recimo spomenem stripove po našim bajkama, kao što je Baš Čelik, Biberče, i ja mislim da je to nešto što daje osnovni ton domaćem stripu. A u ovoj školi trudimo se i trudit ćemo se naravno da pokušamo da tu tradiciju otprilike tih naših bajki i legendi pokušamo da ponovo mi radimo na svoj način, naročito ovi mladi, jer sigurno to nešto što se svima nama dopada, a ipak je to neka naša tradicija. Zatekli smo vas kraj nota i kraj teksta. Šta pišete? Tražim pratnju za jednu cigansku rusku pesmu, čiju ariju poznajem, nota nisam imao, onda sam i prvo napisao note. Moram da vam kažem da sam u svoje vreme učio da sviram violinu.
Tekst se odnosi na šta, kažete? Vi tekst sad spremate? Tekst ne spremam, tekst ima. Jeste, tekst je, cigani idu, cigan se zaljubio u ciganku i tako dalje. Tekst u stvari nikakav, nego je arija vrlo lepa i trebalo je pronaći pratnju na gitari. I ja se sada baš bavim time što upisujem pratnju na gitari. Možete li nam nešto reći o tome? To je u stvari škola bontona, kako treba čovjek da se vlada za stolom. Pošto danas, nažalost, u školama se to slabo uči. I ima puno ljudi koji ne znaju tačno da drže viljušku, nož i tako dalje. Ovo je jedan strip koji sam ja izmislio. Dobro, ja mi ću sad pokazati kako. To je istorija jednog dečka. Iz prve strane već ćete shvatiti u čemu je stvar. On umjesto da ide u školu kaže, idem ja u zoološki vrt. Dođe do čoška, a tamo magarac mu kaže, zdravo, najzad si došao. Kaže, potkud me poznaješ? Druga stvar, sedi mi na leđa, krećamo. Radite u slobodno vreme vaše? Znači, došli smo do gitare. Znate, pojam slobodnog vremena kod mene je dosta... Čitam, razume se. I to nemam dovoljno vremena za čitanje. Svaki dan šetam. I to ovdje imam jedan park blizu meni. Jedan sat hodam. Ne šetati, nego hodati. Tempo. Jeste. Ne, suviše brzo sada, suviše brzo ne mogu zato što već nemam dovoljno daha. Ne, ali ovako ipak jedan dobar korak. Recimo za jedan sat ja napravim 5000 koraka. Ja sam jedan put brojio sa onim brojačem koraka. 5000 koraka za sat ja napravim. Koju turu ovdje pravite po Sankt Peterburgu, ali imate određenu... Uglavnom po parku. Po parku? Jeste, park je dosta dugačak i dok obiđem sve aleje, ta manji jedan sat. To po lepom vremenu, a kad je malo hladnije, kad je sneg? Ne, jedino kad je kiša, onda je gadno. A kad je sneg ili ovako hladnije vreme, ne igra ulogu, jednostavno se toplije obučem i gotovo. I sad u 88. godini? Sad to svaki dan radim, jeste. Posle šetnje i nabavke, čitate, tako, vratite se kući? Ne, onda uglavnom crtam. Crtate? Jeste. Crtam i se bavim notama ili nečim ovako, jeste. Onda treba ipak ponekad spremati i stan. Da. Jako ga niko stvari ne prlja, ali bar jedan put nedeljno čovjek treba usisivačem da prođe to sve. Gospodine Đorđe, molim vas kažite mi... Izvinite, prvo, nisam ja gospodin Đorđe, nego ja sam Čika Đorđe. Dobro, onda od sada Čika Đorđe. Jeste. Molim vas, kažite mi onda na koji način se bavite filatelijom, s obzirom da ste mi skrenuli pažnju da se niko ovako ne bavi filatelijom. Da, ja skupljam samo iz onih maraka koje sam ja dobio lično preko svoje prepiske sa prijateljima, sa rodbinom i tako dalje. Samo ono što je stiglo na vaše ime? Što stiže na moje ime. Ovdje. Bavim se već 40 godina i moram da vam kažem da imam oko 3000 primjeraka iz 28 zemalja. Samo da pogledamo album. Ovo je ovdje. Ovdje je album Jugoslavije. Ono što je stiglo u Jugoslaviju na vaše ime? Ne, iz Jugoslavije jeste. No, koliko imate ovakvih albuma? Ovakvih albuma imam 4. Da li se interesuju filatelisti za ove marke? Koje vi skupljate za ne sebe? Ne znam. Niste ih ni nudili? Nikad. Nikad. Ono što mi preostaje, ja to poklanjam školi. Duplikate? Jeste duplikate, gdje deca skupljaju marke. Na taj način.
Koliko imate u lavočetu za obradu sad maraka? Sad ne znam, jedno, sigurno ostalo je jedno 15-etak, 20-etak komada. Samo one koje izdrže celu proceduru i budu osušene, samo njih čuvate, propadne što što? Ne, propadne, razume se, pa zato što ima i pocepanih i tako dalje, ja čuvam samo ovaj. Ako mi je to unikat, recimo, a malo je pocepan, ja na to ne obraćam pažnju, zato što ja kažem, to nije filatelistička prava jeste, kolekcija. Da, nego vaša, jeste. Vaš spomenak. To je ono, jeste. Pre Beograda idete za Ameriku, jel nije predaleko malo da putujete u Ameriku? Nije, bio sam već jedan put. Vas je pozvao prijatelj? Prijatelj, Belgijanac, koji je odmah posle rata otišao u Ameriku, tamo se oženio. On je psihijatar. Sad je kupio, odnosno sad, pre 5 godina, kupio je to imanje. Malo imanjice od svega 52 hektara. Ima oko 30 krava. Ali krave koje pred toga nikad nisam vidio. S njima čovjek ne mora ništa da radi, apsolutno. Oni žive celu godinu na polju, uopšte ne treba ni krov, njima ni ništa. Oni u snegu leže i tako dalje. To je jedna neka specijalna ova. Ali to nisu mlečne, to su za meso, za klanje krave. Jel redovno održate kontakt s tim prijateljem Belgijanom? Šta vas je vezalo? Jednostavno prijateljstvo. I cijela je stvar u tome, to je smešno, znate, ja sam mu rekao, slušaj, to je sve lepo i krasno, ali ja znam koliko košta put u New York i natrag, i to je skupo, i ja shvatim mene, ja ne mogu da pristanem na to. On je rekao, slušaj, ja ću ti otkriti stvar, tvoja karta me košta $32. Kako? On sve tamo kupuje u jednoj rodnoj kući. Ja sam bio u toj rodnoj kući, tamo stvarno čovjek može da kupi apsolutno sve. Ko je to grad u Americi? U Kalamazoo, sigurno nikad niste čuli za njega, ni ja pre toga. To je u Michiganu, na jugu ovoga Michigana. To je univerzitetski grad. Njegova žena predaje na univerzitetu. A on je skupljao bonove prilikom kupovine, ili tako? Jeste. Svaka kupovina daje neki određeni, prema kupovini, jeli, određeno parče puta na avionom. Gde hoćete? Eto, vidite, u Beograd idem rado, stvarno. I to je jedino možda mesto kuda stvarno dolazim rado, zato što kao da se vraćam u svoju mladost. Tamo imate prijatelje, još imam, poznanike? Još imam. Koga imate tamo? Ma recimo, Slobodana Nešovića. Ma sve iz bivše politike. Koje su još Nada Doroške i tako dalje. Da nije ljubavi ne bi svita bilo, ni tebe ni mene moja bajna vi. Ljubavi vrak ti odni kosti, šta si učinila od moje mladosti?